E kao što znate, njih dvoje su u vezi. Sad, ja ću postaviti ona pitanja koje možda ne znate, a možda i znate. A to je, kako ste se upoznali? Ne znaju, mislim da nikad nismo pričali. Ne, nismo. Evo, ne, znači premijerno za tebe. Za vas. Hvala, da čujem. Ja ću. Evo ovako, upoznali smo se. Da te čujem sad, šta ćeš da pričaš? Koliko ga muvao? Ove, upoznali smo se zašto imamo neke zajedničke prijatelje koji su nas spojili. A mislim, nije ništa na početku, kao nismo mi odmah kao na početku kao počeli da se muvamo. Kao, nismo. Što ćemo radi. Ne, nego sam ja tad... Tišina. Ja bacio sam to... je oko na mene, bacio je oko na mene. Dobro, ja sam bacio. Neko je nekom upao u sobu, taj deo sam malo čas razumela. E, sad ćemo doći do toga. Znači, uglavnom, ja jesam bacio oko na nju, zašto ovaj jok, brate, pa lepa slučnost, bacio oko na tebe. Hvala. I ovaj, ali nisam ništa kao odmah htio, logično, nešto sam ja tu, ne znam nija šta mi je bilo tad. I prošlo par mjeseci i ja dolazim u taj jedan hotel da se ovaj, nađem sa... Da se ogradim, to je bio hotel za spremanje, za snimanje spotova. Da, ja sam došao da ih posjetim, da im ono, poželim sreći sve to i htio sam da uđem u jednu sobu. I slučajno sam upao u njenu sobu. Bila obučena? A, bila sam obučena, međutim ja sam se spremala, on je tako uleteo, ja sam njega videla, pogledala ga ovako, međutim on je gospodin nastavio moju sobu i ušao. Ti si ga prepoznala odmah kad je ušao? Znala sam ga, mi smo se pre toga upoznali da, i sve da, to bilo okej, okay, ali da. On je onako ležerno ušao u moju sobu dok sam se ja spremala. Rekao, ma neće ovaj da izađe, nema veze, neka ga. Ne, pa znaš kako je, šta je fora bila? Ja sam upao u sobu, znam sam bio, aha, dobro, već kad se spremam, kad sam već bacio oko na nju, ja kao malo popričam sa njom. I ja ušao u sobu i ona izgleda očekivala da će ja da izađem, pošto ona bila u ovoj pozi stavljala minđuše, jer se spremala za snimanje. Da. Ja sjeo sa njom na kraju i pričam o tako nekim glupostima, samo da bi je gledao i da bi pričao sa njom. I onda sam izašao iz sobe i tad je, tad se ona zaljubila u mene. Molim, je to bio taj krucijalni moment? Jedan od. Zato što smo isto to veče kad sam se ja spremala izašli zajedno na piće. Mislim, ne samo on i ja, nego celo naše društvo. Da, izašlo je cijelo naše društvo, nismo kao... Mislim, kao nismo se mi muvali tad, ali sam je stvarno tad gledao. Da. Čovek me je ubijao pogledom. Pa hvala Bogu. Gleda me. Izvini, molim te. Gentleman. Da. Čekaj, kako je sad to krenulo? Ti si poznata ličnost, ti isto. Kako ste se uplovili u te vode? Pa znaš kako... pa znaš kako? Kada ti bio smih, Davide? Iskreno, ja u tom trenutku nisam baš puno razmišljao. Nisam baš ja. Baš sam našto bio malo... Ne, sve je išlo ludi, spontano. Nisi bio ludi glup, ti si vrlo pametan. Mislim, čim si sa mnom. Šalim se. Što volim što ste spontani, ali baš mi se sviđa. Ali da, mislim ono, stvarno, ja sam bacio sam oko na nju i htio sam tada je poljubim, ali kao mislim da sam tada žurio. I onda sam samo ja osjećao... Ja sam da je poljubim, ali sam žurio. Jednom trenutku ja ustajem, znaš, me više dosadno što ja gledam, možda da priđem. Ja ustajem, krilo, ja ustajem i ja dođem ovako i sjednem u krilo, ovako. I sad, i onda kao... I onda kao... Ja kao, šta nije u redu s tobom? A on meni kaže, šta ti je bre, ti si moja devojka. Ja rekao, šta ti, sad si moja devojka. I onda kao, ne, pa mi smo raskinuli. Ja rekao, aha, već smo raskinuli. To je bio najbrži raskid ikad. Ali kako ti je palo na pamet da sedneš devojci u krilo? Taj deo mi... Slušaj, meni je mnogo bilo dosadno i baš sam bio lud te uveče i baš sam bio našto srećan. Vjerojatno zašto sam izašao sa njom. I ja rekao, ajde da vidim, brate, i ako napravim sebe najvećom budalom ispred devojke, da će da počne da me gotivi. Znaš kako se kaže, ako devojka stvarno onako poštuje ono što je stvarno ti, a nisam ja budala, ali sam malo lud lik, onako volim da se zezam mnogo, i ja rekao, je skočio u krilo, a nisam joj sjeo u krilo, ja sam joj skočio u krilo. I rekao, slušaj, sad sam moja devojka. I onda kao, pa ne, pa mi smo raskrili, mi smo tu raskrili. Međutim, ja teška kao kamen, ja odmah, ne, mi smo raskrili, nema od toga ništa. I mi smo saznali da se sviđamo jednom drugom tako što smo se vratili kući tad, ali sam zaboravio najbitniji detalj. Ona je otišla na neki taksi i samo je htjela mene da zagrli i to nije uspjela da me zagrli. Da. I nije uspjela da me zagrli i to je bio kao najveći problem te večeri. Vrati se ona kući i postavi neki story, kao naš ovako tužna, gleda nešto iz auta i kao... Ja, i on neki, koje pesme bile, izvini? Koje pesme bile? To je bila i pesma. Can you kiss me more? Can you kiss me more? Okay. Davala si mu znakove sa svih strana. Tako je, to su oni skriveni, potajni znakovi. Međutim, on je, naravno, pao na moje znakove, odgovorio na mene story. Kao, devojko, raskinuli smo. Dakle, kao, koga bre ti ljubiš, raskinuli smo. I, onda, i tu smo se kao krenuli dopisivati i došao je moj rođendan. Tu ste se poljubili? Ne. I došao je moj... Bilo je muvanja, vidim ja. Da, samo muvanje bilo. I došao je moj rođendan. Najljepši dio u mom životu. Prvo što mi je rođendan, drugo što je bilo top. I neću da pričam baš u detalje, ali tu smo se poljubili. Ovaj, tu sam mi rekao, ovako, sjećam se ovako. Mi je ovako me gledao, sam mi je rekao, ljubavi. Ne, nisam rekao ljubavi, rekao sam samo, slušaj, samo nemoj da se zaljubimo. A ja sam rekla ovako, nećemo. Nećemo, naš, nećemo. I šta smo uradili? Bilo filmski, majke mi moje. I zaljubili se odmah. I ja.